Do tenzije došlo kada su se poslanici Srbije protiv nasilja žalili na povredu poslovnika. Ustali su iz klupe i pokušali da priđu predsedavajućem. Reagovalo je obezbeđenje i tada su usledila dobacivanja, uvrede i psovke. Ali je bilo i zviždanja i udaranja o sto. Poslanica Srpske napredne stranke Biljana Pantić-Pilja održala je konferenciju za novinare u Skupštinskom holu i zamolila je medijske ekipe da vrate unazad snimak sednice i da vide kako su Miroslav Aleksić i Borislav Novaković pokušali da nasrnu na predsedavajućeg profesora Stojana Radenovića koji ima 76 godina i kako ih je obezbeđenje sprečilo u tome. Da vidimo deo te atmosfere iz Skupštine Srbije, a potom i reakciju Ane Brnabić, potpredsednice Srpske napredne stranke i jedinog kandidata za predsednika Skupštine Srbije. Dakle, kažete da je bila krađa izbora, međutim, po ne znam koji put, apsolutno nijedan dokaz za tu krađu niste pružili. Apsolutno nijedan dokaz. Još malo Srbije protiv nasilja uživo u programu, to je dobro da ljudi vide kako izgleda Srbija protiv nasilja. Na čoveka od 80 godina nasrće, to je baš ovako pohvalno, svaka vam čast. Divni ste. Vi koji ste fizički nasrnuli na predsedavajućeg koji ima 76 godina, koji je naš najcitiraniji naučnik, koji je čovek zadužen, ja znam da vas ne zanima, čovek koji je zaslužen za to što je Beogradski univerzitet na Šangajskoj listi, na njega ste fizički nasrnuli, rekli mu da je nula, rekli mu da ide kući, pokazivali mu, gestikulirali da je lud. Vi kažete da ja pretim. Eto tako izgleda u vašem univerzumu i vašoj realnosti. E pa samo evo kroz nekoliko kadrova smo sumirali jučerašnju sednicu koja je trajala, ako se ne varam, gotovo 6 sati. A sada ćemo iz prvog lica čuti kako je sve to juče izgledalo. Sa mnom u studiju ovoga jutra su dr. Bogdana Koljević-Grifit iz Pokreta Mi glas iz naroda, profesor dr. Branimir Nestorović. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro. I primarijus dr. Nada Macura i predstavnica liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Dobro jutro, hvala i vama što ste gošće. Dobro jutro, dobro jutro gledaocima i naravno vama. Evo, gospođo Macura, možda da počnemo razgovor sa vama. Videli ste ove scene, ali videli ste ih i uživo u toku jučerašnjeg dana, da, u toku te sednice koja je trajala 6 sati. Pa prenesite nam vaš utisak. Kako to izgleda kada sedite u poslaničkoj klupi, a vidite ovakve scene koje ne dolikuju Skupštini? To bi trebali da pitate sigurno gledaoce kako oni ocenjuju, naravno, rad Skupštine. Ono što mi iz, naravno, naše poslaničke grupe, SNS, Srbija ne sme da stane, sigurno osuđujemo sve ono što je opozicija juče radila. Vi ste verovatno delimično upoznati kako je to sve izgledalo. Mogu da kažem da je bilo dosta konfuzije, dosta psovki, nasrtaja na čoveka koji je silom prilika, jer tako propozicije, odnosno pravilnik o radu Skupštine predviđa da najstariji poslanik, dok se ne konstituiše, naravno, iz izabrana Ana Brnabić kao predsednik Skupštine. On vodi sednicu i najmlađi koji su iz naravno stranaka koji su izabrani da pomažu prilikom vođenja skupštinske rasprave. Ono što ste videli, nasrta je naravno na njega, omalovažavanje, pogrdne reči, čoveka koji ima 76 godina, koji nije
za to obučen, ali je u kratkom vremenskom roku uspeo u svakom slučaju da savlada sve ono što je pred njim sa vrlo lepim biranim rečima. On je inače naučnik koji je najviše citiran, profesor matematike, najviše citiran, i mi smo i dobili po šangajskoj listi zbog tog citiranja veoma visoko mesto u naučnom smislu. Tako da ja mogu da predstavim Skupštinu kao razgovor suprotstavljenih strana koji nije, da kažem, logičan s obzirom da je premijerka do sada i buduća predsednica Skupštine zaslužila zaista, urađeno je toliko puno, njena politička biografija toliko obiluje sa dosta podataka koji su, ne podataka, nego dosta urađenih stvari, podignutih za vreme, naravno, vladanja stranke SNS. Dobro, ali je sada pitanje koliko je to kandiduje da bude predsednica Skupštine. Evo, gospođo Koljević, vi ste upravo, odnosno poslanička grupa Mi glas iz naroda, već je iznad stav da neće glasati za izbor Ane Brnabić na mesto predsednice Skupštine. Zbog čega? Tako je. Pre nego što odgovorim na to pitanje, evo i ja da se malo osvrnem kratko. Na jučerašnji dan. Na jučerašnji, uopšte. U stvari na dva dana iza nas. Na dva dana i jedan dan koji je bio još pre dve nedelje, pre toga. Naime, o čemu se radi? Prvo vidite, mi smo komentarisali ovih dana ta velika, dramatična disproporcija koja postoji između sa jedne strane tog prelepog zdanja Narodne skupštine Republike Srbije i onoga što se, nažalost, u njoj dešava, gde nemamo zapravo poštovanje osnovnih civilizacijskih standarda i normi, elementarnog reda i pristojnosti. I u tom smislu mislim da taj prvi osnovni utisak je kako većina zapravo nije dostojna da bude i da radi u toj zgradi. Uh-huh. E, to je prva stvar. E sad drugo, scene koje smo gledali u prethodna dva dana, a i onaj prvi dan, možda ponajbolje pokazuju presek političkog stanja u Srbiji danas i upravo u tom svetlu zbog čega je neophodno ono što mi pokušavamo da izgradimo, a to je treći put. Dakle, jer sa jedne strane, ukratko, imamo takozvanu probriselsku opoziciju, to šaroliko mnoštvo, amalgam svega, u okviru toga je sad i ova koalicija NADA. Inače, jedini zajednički imenitelj njihov jeste ta okrenutnost Srbije prema zapadu, apsolutno prema zapadu, i nešto što je lična mržnja prema predsjedniku Srbije. To je jedini zajednički imenitelj, pošto NADA ne ide ka zapadu toliko. Da. Pa zapravo ide. Zato, da? To je, tako je. Tu je prevara njihovih birača. To je sad posebna tema da ne idemo dobro. To možemo drugi put. Sad, u čemu je stvar? Znači, ta mržnja prevazilazi i racionalne i političke okvire. Prosto. E, to je ta situacija koju imamo. I sada vi ste čak mogli, ja ću reći nešto što nije poznato u javnosti, prvi dan, dakle ne ova dva, nego onaj prvi dan konstituisanja Skupštine, čak ste mogli da čujete od pojedinih pripadnika, ja sada neću imenovati, mislim da je to posao za nadležne organe, rečenice na ulazu u Skupštinu, rečenice kako sve ovo neće proći bez krvi. Znate, to su stvari koje su zaista, koje bi zaista trebali da se ispazimo. Ali izvinite, moram da vas prekinem. Ko je to rekao? Ja moram da branim stavove Srpske napredne stranke. Naravno, ali ja vam govorim o ovoj probriselskoj opoziciji. Da, naglasila je već gospođa Koljević. I pričam o njima celo vreme. Da. Još uvek. Dakle, i to su, dakle, upravo ovi koji sebe nazivaju Srbija protiv nasilja i od kojih možemo da vidimo nasilje celo vreme, evo, čak do te mere. Sad dalje. Dakle, u prethodna dva dana smo videli kako ta probriselska opozicija aktivno radi na opstruisanju parlamenta u različitim smislovima. Dakle, njihovo odbijanje, prvo to, da učestvuju u radu parlamenta, dakle, da učestvuju u radnim telima, u parlamentarnim delegacijama na međunarodnom planu. Znači, sve to razotkriva nešto što ja u osnovi označavam kao antipolitiku. Jer prirodno, prvo pitanje koje se postavlja u takvoj situaciji je zašto su onda ti ljudi uopšte u parlamentu? Dakle, ako nemaju ni najmanju nameru da u njemu rade. I tu sad dolazimo do ovog igrokaza, do ovog političkog cirkusa koji se neprestano pravi.
tako smo videli ovo donošenje Oscara u parlament, sve ostalo, permanentno ometanje rada, dobacivanje, haotične scene i sve ostalo. Ali ono što mislim da je najpogubnije, i tu bi završila u tom osvrtu na probrisovsku opoziciju, mislim da je najpogubnije odsustvo prave političke debate. Jer principi prave političke debate sadržane su u tome da se držite teme i da iznosite racionalne argumente za svoje stavove. Dakle, u ovom slučaju tema je izbor Ane Brnabić za mesto predsednika. A o tome smo najmanje čuli u prethodnog dakle, pada. E sad, to je znači što se tiče njih. Što se tiče ponašanja vlasti u parlamentu. Nažalost, iako, da kažemo, ova vrsta nasilnog ponašanja nije tako prisutna i vidljiva, takođe, strukturalno postoji jedan deo gde vidimo istu stvar, a to je baš ovo odsustvo prave političke debate. Jer i od strane vlasti, dakle, nismo čuli šta su to zapravo pravi argumenti za izbor Ane Brnabić na ovu... Ja moram da se umešam. Samo trenutak, evo. Dobit ćete reč. Da dobijemo samo... Pa ne, kao mlada hoćete... stranka, ne možete tako da govorite uopšte o onom što je urađeno tokom, naravno, ovih 10-12 godina. Zaista, morate malo otvoriti svoje vidike da vidite da je Ana Brnabić predstavnik toga što je u Srbiji urađeno. Ne možemo da kažemo da nije urađeno i morate da budete zaista optimistički orijentisani prema tome, s obzirom da sami znate da je premrežena Srbija, kakve su plate, kakve su penzije, kakav je minimalni dohodak, koliko je bolnica rekonstruisano. Dobro, ali ponašanje u Skupštini, to je ono što, govorimo, o čemu pričamo. Govorimo o ponašanju, apsolutno, moje stranke, naravno je bilo na visini zadatka i ja moram da kažem, gospodin Orlić i Jovanov su zaista stari vukovi, znaju kako se postupa. Moram da kažem da je gospodin Stojan Radenković zaista koliko god je mogao na jedan način vodio Skupštinu, ali je bilo dosta dizanja poslovnika, lupanja o sto, o klupe, mislim... Nastavite, ajde. Dobro, dakle, naravno da gospodin Radenović dobro vodio Skupštinu, to nije uopšte sporno. Ali morate da se sa mnom saglasite da je gospođa Ana Brnabić adekvatna lice koje će voditi... E pa mislim da se upravo tu ne slažete, a ja očekam taj deo odgovora zapravo, zbog čega mislite da Ana Brnabić nije dobar izbor. Samo dve rečenice koje se tiču ove... Dobro, dobro, evo samo da čujemo onda i drugu stranu. Samo dve rečenice koje se tiču formalnog rada, gospodine Jovanova. Znate, ja mislim da nije dobro da onaj, vi znate, onaj koji predlagač ima neograničeno vreme. Onda gospodin Jovanova, pazite, uzurpira to, priča na 10 drugih tema. To je ono što ja hoću da kažem, da se većina ne drži teme. E, toliko o tome. E sad, i sad drugu stvar... Smerite vreme, pa ne možete tako. Dobiće, ali imamo... Imamo vremena, ne brinite, narednih pola sata da razgovaramo o ovoj temi. Biće dovoljno vremena, nego... Samo da čujemo argumente na koje onda možemo da repliciramo. Tako je, tako je. Evo, jedan mali primer koji mislim da... Uvažavate stranku koja je tek osnovana u odnosu na... Ali je deo Skupštine, gospođo Macura, sada u ovom trenutku. Imamo pravo da čujemo i njihovo mišljenje. Pa u redu je, ali oni su veoma mladi, oni još treba... Što ne znači da ne treba da ih čuje. Pa dobro, ali su dobili jedan deo glasova sada s tim u vezi. Evo samo još par rečenica, pa da damo reči našem gostu koji nam se pridružuje u studiju Đorđe Todorovu iz Centra za društvenu stabilnost. O Beogradu ćemo tek diskutovati. Ajde sada na republičkom nivou da se zadržimo još kratko. Znači, samo par rečenica da se vidi u čemu mi vidimo jedan primer koji ilustruje za nas kontinuitet sadašnje vlasti i prethodne vlasti. To je, niko se nije osvrtao na to. To je tekst takozvane zakletve koju smo mi kao narodni poslanici položili. Ne znate, verovatno ni vi, ne zna ni šira javnost. To je vrlo kratak tekst. U čemu je problem s njim? Problem je što je, tako reći, isključivi sadržaj tog teksta manjinska prava. Znate, to je skandalozan tekst. Mi jesmo položili zakletvu na njega, ali to ne znači da ne možemo da raspravljamo o tome. Jer po Ustavu Srbije, država Srbija je prethodno država srpskog naroda. Srpskog naroda, onda i svih ostalih koji u njoj žive. Ajde, evo da damo reč i molim vas, evo samo da damo reč i gospodinu Todorovu. To je zakletva koju je Boris Tadić napisao u parlament, ali Aleksandar Vučić, nažalost, i nije promenio.
Toliko. Dobro, dobro jutro, gospodine Todorov. Aleksandar Vučić je promenio Srbiju na bolje i ne možemo uopšte da poredimo ovaj, Tadića i sve prethodnike sa Vučićem, koji morate priznati da je zaista podigao Srbiju. Dobro, ali... Gospodine Todorov, evo sada da čujemo i vaše mišljenje u vezi sa ove dve sednice koje su održane u prethodna dva dana. Danas očekujemo nastavak i kao što je rekla i gospođa Koljević, najmanje se pričalo o onome što je zapravo bila tema ovih sednica, a to je izbor predsednika Skupštine. Danas bi trebalo tome da se stavi tačka, a oće li? A to je najviše zahvaljujući, što kaže gospođa Macura, zahvaljujući opoziciji, ali nažalost na štetu, tako bih rekao, političkog života u Srbiji, da vi ne raspravljate o tome, već da dolazi posle 10 godina, eto, prvi put, odnosno imali smo priliku da vidimo, tako reći, izašao je, ja bih rekao, iz nekog suterena, onaj koji zapravo vodi konce i drži tu celu opoziciju na nekom okupu, citirajući i recitujući zapravo Vladislava Petkovića Disa. I sad, kao ta je pesma posle 114 godina ponovo aktuelna, a nije bila aktuelna 2010. ili 2008. ili onda kada je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost, ili onda kada se odcepila Crna Gora, ili kada je bio martovski pogrom, ili kada su bile 24 sporne privatizacije, a Verica Barać svakako nije bot Srpske napredne stranke ili Aleksandra Vučića ili bilo koga drugog. I svugde su tu bili umešani prsti onih koji su do 2012. bili. I sada je ponovo otkriven u Skupštini Vladislav Petković Dis i su tereni koji su otvoreni i suvereni koji su došli, a tada znamo ko je sve vodio i zašto im je većinska Srbija tada jedva dočekala da 2012. vidi leđa. Ali sve to je, kaže, manje važno u odnosu na ono što je zaista tema konstitutivne sednice, izbor predsednika Skupštine, potpredsednika, gde nisu hteli da učestvuju. I to je, ja bih rekao, ključna teza u tome gde oni zapravo destruiraju politički život u Srbiji i tu demokratiju za koju su im puna usta, a ne žele da vode dijalog, ne žele da dođu na konsultacije kod predsednika, ne žele da dođu na konsultacije u Skupštinu. Mi smo imali priliku, juče Petar Petković bio u Briselu, razgovarao. Vodi se jedna vrsta dijaloga. Oni sa onima s kojima... Sa onima... Mi smo inače bili na konsultacijama, to znate. To da. To je poznato. Pričamo o, dakle, delu opozicije koji nije učinio. Nego hoću da kažem da oni ne žele da vode unutarnje politički dijalog u Srbiji, a kako bi onda vodili bilo kakve, da kažem, i druge vrste pregovora koje Srbija, naravno, mora da vodi danas. To je najveći problem. Znači, oni, kao što znamo, ako govorimo o poboljšanju izbornih uslova, o medijima, o svemu, taj dijalog je započet još 2019. Od Milan Antonijević, Fond za otvoreno društvo i Četam, Haos se neki spominjao, ali uglavnom taj dijalog se vodi i to nije od juče i ti uslovi se poboljšaju. Samo što vi u nekom momentu vi ne znate ni koje sa one strane stola, koja je to opozicija. Kad neki se kriju, neki hoće da izađu u javnost, neki sede u trećem redu, onda imate neke druge ili treće organizacije koje se kandiduju i zapravo rekao bih da treba dijalog i komunikacija se vrati tamo gde je mesto i u skupštinske klupe i da nemamo pretnje, da nemamo lupanje. Mi smo do ovih izbora 17. decembra i došli tako što su pojedini poslanici lupali u klupe, hteli da blokiraju Beograd, hteli su da, dakle, Srbiji ne trebaju konstantno neki izbori, ne trebaju nikako privremene neke tehničke vlade i ostalo. Srbiji treba jedna stabilnost na duži rok i da se zaista vrati u institucije. Naravno. Ono što ja mogu da kažem za poslaničke grupe, ima ih ukupno 16, svi su dobili reč, svi su govorili, naravno, opozicija je govorila nasupra da neće prihvatiti kandidaturu gospođe Ane Brnabić, međutim, stranka
koje ja pripadam, sigurno i naši koalicijni partneri sigurno će odlučiti o njenoj kandidaturi, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju danas će najverovatnije biti taj dan izbora, pretpostavljam, jer nas čeka još dosta posla, treba da izaberemo potpredsednike Skupštine, to je isto veoma važno radno telo i svakako sekretara. Ono što jeste, postoje i odbori u Skupštini i to treba da se razreši i delegacije razne koje isto treba da se konstituišu, da krenemo za jednim tempom, brzim, ubrzanim. Znamo šta nas čeka sve. Čeka nas Expo 2027. godine, čeka nas more drugih stvari koje treba uraditi, izgraditi. Vidite da se sada još uvek su izgradni putevi. To nam donosi investicije, naravno, zapošljavanje ljudi. O tome treba brinuti, a ne samo o tome da se mi konfrontiramo pozicija sa opozicijom. To je nešto što jeste u svim parlamentarnim strukturama dozvoljeno. Ali moram da kažem da ono što je stranka SNS-a donela svakako program i plan, to je ono što opoziciji nedostaje. Oni uopšte nemaju ni program, ni plan, nego jednostavno njihova diskusija se svodi u smislu nasilja. Znate šta je Miroslav Aleksić uradio? On je skočio na čoveka koji je vodio sednicu, čoveka koji je stariji, koji mu može biti otac ili ne znam, već nije važno. Ali vi vidite uopšte neki prostor za dijalog, neku temu koju bi, evo, aktuelna vlast ili pozicija mogla da nametne kao temu od koje može da počne dijalog? Sa opozicijom ne može. Ako ona nameće samo nasilje kao osnovnu, da ćemo na ulici voditi borbe, da će nas juriti po ulicama, evo, već dokazano da su dve aktivistkinje prošle kroz njihove ruke, da će biti sigurno pretnji na izlazak na izbore. Na što to liči? A na što onda liči i ovakva skupština naredne 4 godine? Ali može da se promeni slika koju mi gledamo? Ja mislim da će morati da se promeni, da mora opozicija biti prava opozicija koja će imati program i plan svoga rada. Ne može nasilje da bude nešto što je osnovna postavka, jer to meni liči kao ne Srbija protiv nasilja, nego nasiljem protiv Srbije. Mislim, to je ono što je osnovno i što ja mislim da će u ove 4 godine biti doneto dosta zakona, promena, naravno, dopune nekih zakona i to. I ja jedva čekam da počne upravo taj rad zakonodavni, što Skupština i jeste, a izvršni će biti uskoro, verovatno, formiran, tako da vidite Brnabić kao nekoga ko može da bude na čelu tog dijaloga. Ima snagu, energična je, poštuje principe, naravno, ustavnosti, što je osnovno, mislim, u Skupštini, da žena je energična i mislim da će ona svojim radom, kao što je dokazala kao premijerka vlade, dokazala je svojim radom. Naravno, mi ćemo je svi biti kao pomoć i u diskusijama i u tome da odbranimo njene stanove. Ne, znate zašto ste pitali? Postoji jedan deo i analitičar ovde kod nas u emisiji je diskutovao o tome da ona nije imala toliko dugi poslanički staž i da onda možda iz te perspektive neće znati kako sa ostalim poslanicima da... Znači, apsolutno će znati. Kažem, mi smo tu poslanici da pomognemo u svakom slučaju da dopunimo ono što, naravno, čovek nije, nijakad sam došla kao lekar. Ne, moram da vam kažem, ja kao lekar, isto, da nije bilo tog pomoći sa strane ili knjiga u krajnjem slučaju, ona je vrlo vredna i nadam se da će potpuno opravdati. Vidjet ćemo se za 4 godine ko živ ko mrtav, ali vidjet ćemo se za 4 godine da će ona apsolutno opravdati poverenje koje je dato. Mene samo interesuje će li omogućiti dijalog, ali evo da čujemo onda vas, zašto mislite da Ana Brnabić ne treba da bude na čelu parlamenta? Ovako, prvo da malo ispravim gospođu Matović. Konačno, da dođemo i do toga. Ali moram da ispravim gospođu Matović. Ne možete da mi ispravite. Moram da vas ispravim. Vi ste rekli da je opozicija nasilna. To je takozvana Srbija protiv nasilja, ali to nije cela opozicija. Pa nije cela, ali niste se dokazali. Vi prvo niste uzeli učešće u radu Skupštine. Samo sekund. Znate šta, gospođo, da vam kažem. Par minuta
kada je naš predstavnik govorio u Skupštini, inače gospodin Aleksandar Pavić, je jedinih par minuta kada je u Skupštini u sali vladao muk i tišina. I kada su se ljudi okretali iz prvih redova da gledaju. A znate zašto? Što? Zato što je to bilo zaista nešto različito, nešto sasvim novo i sasvim drugačije. I to je inače energija... A šta je to drugačije? Polako, ne prekidajte me, ja vas nisam, doći ću i do toga. E, dakle, tu dolazimo i do toga zašto mi nismo hteli da podržimo vlast ni na lokalu, dakle, ni na Beogradu, zašto se ide na nove izbore. Polako ulazimo u tu priču. Dakle, naši glasači su prepoznali kako smo održali reč i kad smo sasvim iskreno rekli da ne želimo saradnju ni sa vlašću, ni sa ovom probriselskom opozicijom. I to je jedna principijelna pozicija. I mislim da će vreme koje dolazi sve više pokazati koliko smo mi u pravu. Gospodin filozof, da ne želimo, ja vas nisam prekidala, teksta, da ne želimo političku trgovinu na bilo kojem nivou i da mislimo da je ozbiljna politika nešto sasvim drugo. Ja sam dakle, mogla naš da prepišem. Nije da osvojimo vlast, već da drugačije koncipiramo i na delu pokažemo da je moguće sasvim drugačije upravljanje Srbijom. E sad, mi smo rekli da ćemo biti konstruktivna, a ne destruktivna opozicija. Zato što pravimo razliku između države i vlasti. Potpuno smo svesni da vitalni državni i nacionalni interesi uvek moraju biti u prvom planu. E evo tu da navedem, na primer. U tom smetlu ja pozdravljam najavu Velikog Vaskršnjog sabora Srbije i Republike Srpske. I posebno najavu kako će tom prilikom biti donete važne odluke po pitanju opstanka srpskog naroda. Jer znate, inače, mi imamo program da vas obavestim i to je deo našeg programa. To je politika, pa trebali ste da iznesete program. To je politika sve srpskog sveta, znate. A ja sam imala tu čast i zadovoljstvo da pišem taj program. Inače, umeđu vremenu su... Ali ja vas molim da mi kažete zašto mislite da Ana Brnabić ne može da bude ili ne bi trebalo da bude na čelu parlamenta. E ovako, dakle, iz principijelnih razloga. Ona je bila globalistički premijer. Celo vreme dok je bila, mi pravimo razliku između suverenizma i globalizma. Dakle, nju vidimo kao simbol, nemamo ništa protiv nje lično, vidimo je kao simbol globalističke zapadne politike u Srbiji. I to je naša zamjerka, ona je principijelnog karaktera. Mi ne želimo, pogotovo u svetu koji se menja, multipolarnom svetu koji nastaje, dakle, stvari su sasvim drugačije. Vidite, na primjer, pobeda Vladimira Putina sada, koja je tako izuzetna, promenila je u najvećoj meri stvari i u zapadnom i u nezapadnom svetu. A zašto predsjednik Skupštine mora da ogleda to? Predsjednik da omogući upravo taj dijalog među opozicijom i opozicijom. Predsjednik Skupštine, mi smo iznali, jedan od naših argumenta je bio taj, u vreme, pogotovo u vreme krize i turbulencija, kako jeste, može da se desi, ne daj Bože, da predsjednik Republike ne može da obavlja neko vreme svoju funkciju. U tom slučaju, predsjednik Skupštine preuzima pored ostalog i ulogu vrhovnog komandanta. Nemojte, mi smatramo da Ana Brnabić nije osoba za tu funkciju i da je to pitanje bezbjednosti zemlje. Pa navedite razlog, zašto? Ali ste, dakle, otišli do tog krajnjeg sene. Pa evo, čuli smo razlog. Znate, morate da vodi globalističku u odgovornoj politici. Ali ko bi onda bio pa, drugi? Pa znam da ne mislite predlog, dobro za koga ovaj da bi mogao adekvatno Vučić, da vodi Skupštinu. U mislima to ja moram da, da kažem, jer pokušam da govorim pošteno. Ja mislim da ono što je vlast uradila, ona je zaista kandidovala svog najjačeg, kažemo, kandidata za to mesto, ali, kako da vam kažem, nije naš problem što oni nemaju bolje kadrove za tu funkciju. Razumete. Dobro, gospodine Tudoru, koji je vaš stav u vezi sa tim? Kako mislite da će se Ana Brnabić pokazati na toj funkciji? Je li to dobar kandidat? Pa, Ana Brnabić je dobar kandidat. Pre svega, vi možete sad da kvalifikujete to i kao neki globalizam, mondijalizam, kosmopolitizam, kako god želite. Ana Brnabić je pre svega modernizovala IT sektor u Srbiji, informatičko društvo kompletno, veliki broj onih kako se to nekad zvalo... Informacijalnog sistema. Pa i ono što su pogrdno zvali faliti jedan papir u državnoj... Birokratski problemi u Srbiji, da. Birokratskoj administraciji svela na praktično nulu i kako god hoćete možete to da nazovete, ali to je bilo na korist i to je na korist Srbiji, ne nekom globalizmu ili nekim drugim temama. Te teme mogu da izlaze iz okvira nekog teme koja je data, konkretno u Skupštini, da pričamo sada i o geopolitici u smislu ratova koji se vode danas u svetu.
ali Srbija ne vodi rat i Srbija neće ratovati. Naravno, Srbija je puno ratova prošla u proteklih decenijama. Mudra politika. I ova mudra politika, pre svega Aleksandra Vučića, koja uspeva da u svim ovim geopolitičkim okolnostima drži Srbiju izvan tih sukoba, upravo pokazuje da on na mestu predsednika i da Ana Brnabić kao predsednica Skupštine mogu da vode Srbiju na jedan ispravan način. Ne treba svaka tema da bude komplementarna sa nekom drugom. Ovo je tema izbor predsednice Skupštine. Ona je pokazala da može u nekoliko vlada, dakle da vodi vlade, da bude i deo... Ali je to dovoljno dobro kandiduje za ovu poziciju? Evo, spomenula sam sada i gospođi Macure te zamerke koje čujemo od pojedinih političkih analitičara kako nije bila dovoljno na poslaničkom mestu, te možda iz te perspektive... Zavisi koje analitičare zovete. A to pa čujemo. Mi volimo da pozovemo sve pa da čujemo različito mišljenje. Evo sada da čujemo mišljenje gospodina Todorova. Mi možemo da gledamo kroz istoriju parlamentarizma mnoge koji su bili na čelu Skupštine, a nisu bili toliko, ili neću reći dovoljno, u skupštinskim klupama. Nju kandiduje najveća i trenutno stranka koja ima najveće poverenje građana kao svoju potpredsednicu. Koja na izborima pokazala u ostalom. No, apsolutno dobila poverenje za to. Naravno, vi tu imate i potpredsednike. I potpredsednici i opozicije. U opoziciji su ponuđena potpredsednička mesta. Naravno, shodno broju mandata i svega onoga što čini parlament. Tako da... Mogu ja da prekinem ovdje? Ja se izvinjam. Samo sekund. Dakle, pazite, kojoj opoziciji se ponuđe na potpredsjednička mesta? Nećete verovati. Upravo takozvanoj pro-briselskoj zapadnoj. Nama nije ponuđeno predsjedničko mesto. Nije bilo shodno broju mandata. Dakle, imamo broj mandata. Kao neki drugi, niko nam je ponudio potpredsjedničko mesto. S jedne strane... O tome ćemo još diskutovati, naravno. Ovo je prosto bilo činjenica. Postoji dijalog i diskusija jedna koja treba da donese rezultat u boljem radu celog parlamenta. Sa druge strane, kažem, sve teme stavljati u jedan koš, tako reći, ovdje treba da bude akcenat na tome i ne treba da bude akcenat na onome što smo videli većinu opozicijnih poslanika. Videli ste kako se gospođa Ana Brnabić suprotstavila, naravno, ovim vodećim, da tako kažem, opozicijom strankama, umela je da odgovori apsolutno mudro, bez ikakvog, ne znam, naprasitog stava ili vređanja stranaka. U svakom slučaju, prozivka tih ljudi koji su na čelu, koji su šefovi tih stranaka, sigurno je bila opravdana. I apsolutno mislim da gospođa Ana Brnabić zaslužuje svojim obrazovanjem, svojom političkom biografijom, zaslužuje da se nađe na tom mestu. Ne mogu da kažem da su raniji predsednici Skupštine bili nešto dinamičniji, elokventniji. Apsolutno, sećate se ko je sve bio. Tako da, ali jesu li možda nacionalni interes i neka osnova od koje se može dalje krenuti ka smislenom dijalogu, da tako kažemo? Dakle, evo, pomenuto pitanje Kosova i Metohije. Jel tu postoji zajednička tačka? Nije, da vam kažem, pomenut pogrom pre 20 godina, ni jedna opoziciona stranka nije pomenula sem nas. To moram da kažem da je to zapanjujuće, da se toliko priča o Kosovu i Metohiji, da u stvari gospodin Zdravko Ponoš je rekao, pa kao evo, dozvolili ste kao evro, pa neka bude evro, neka, mislim, priznanje Kosova koje mi nikako ne možemo da dozvolimo. Kosovo i Metohija je srce Srbije i ostaće uvek tako dogod naravno ovaj narod bude glasao i velikim procentom. Što se vidi da je upravo kroz glasove. Imamo minut samo, evo da zaključimo, kada je reč o nacionalnim interesima, tu vidite zajedničku tačku. Kosovo i Metohija je najvažnije državno pitanje Srbije. Nažalost, i to je naš osnovni razlog zbog čega nismo pristali da pravimo koaliciju sa SNS-om, jeste što je naš uslov bio upravo odustajanje od francusko-nemačkog plana. Dakle, mi smatramo da je Srbiji
neophodna nova kosovska politika. Ja se i dalje nadam, mi bona fide verujemo da će i vlast to možda da razume. Jedina evo, videli smo je... pismo predsednika koje je juče poslao. A vi kad govorite o tome, dođete onda na liniju ovoga novog, nove DSS koji su govorili, mahali juče tablicama, mahali u skupštini tablicama, gospodine, a oni su bili na vlasti 2004. 2008. Kada su neki od sporazuma i kada smo doživjeli fijasko i debakl na tom najvažnijem pitanju. Mi nismo nova DSS, niti smo tada bili na vlasti, niti smo deo Đilasove koalicije. Ali se može porušiti sve to što je ranije potpisano? Ipak, dakle, neki... Ono što možete i ono što morate da uradite jeste da vratite pitanje Kosova u Ujedinjene nacije. A ko je to? A recite ko je to doveo do toga da nije Ujedinjene nacije? Ali cela kosovska politika, prvo, mora da bude potpuno transparentna, da mi znamo šta je to potpisano, šta to nije potpisano. Drugo, dakle, mora da bude javna. Sa strane SNS-a nije ništa. Dakle, da je reč o francusko-nemačkom predlogu, to nije potpisano. Ali to i dalje ostaje okvirisano. Znate, to je već prava stvar. Jako je opasno loviti i govoriti građanima ono što im je milo uhu na tim temama koje su izuzetno osetljive i svakom građanu i u Srbiji kad pomenite, zadrti mu srce na pitanju Kosova i Metohije i onda ispaljivati neke, par ne kažem da vi to radite, ali veliki deo te pseudo desne, da kažem, konglomerata opozicije ili onih, evo vi u ovom slučaju ćete se deklarisati kao opozicija u kontekstu da nećete glasati, ali opasno je na toj temi rabiti i privlačiti glasače na temi koja je... Imaćemo još prilike za razgovor. Svakako, hvala vam najlepše što ste bili... što vlast uzdupira kosovsko pitanje i laže građane, jer građani i tekako su patriotski nastrojeni, nisu svesni posledica. I to jeste važno pitanje i ja zbog toga insistiram na tome da li je onda to početna osnova zapravo za neki dijalog, da bi čemo različita mišljenja, a da imamo prilike... Pravnim, pravnim, kao što kaže sagovornica, ne znam šta je htela time da kaže, ali borba za Kosovo, Kosovo je srce Srbije. Htela sam da vam kažem da pravnici mogu da vam objasne i šta je sa dokumentima koji nisu potpisani, šta je sa takozvanim usmenim dogovorom. Nemojte ići tako, niste učestvovali uopšte u bar komemoraciji pogroma, nije se čulo, vaše strane se nisu čule. Sramota, više brinete za pravnu formulaciju koja je potpuno jasna od strane Srbije. Naravno da više brinemo za pravnu formulaciju. Jasna, pravno, pravne stvari su mnogo važne, a odali smo minu čutanja i poštovanja. O ljudima treba brinuti. E pa tu se razlikuje. Možda nisu vidite, imali priliku da treba brinuti o teritorijama, o pravu, o državi i da je vrlo lažna i pogubna politika koja kreće od ljudi. Ne, uopšte niste učestvovali, ne cenim uopšte evo, rekla sam u čemu je greška, ako ne razumete. Ne cenim vaš rad. Hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije ovoga jutra.